Let it snow and snow. U prvom kolu prve lige za rukometaše naftaši su izgubili duel od Napretka iz Kruševca rezultatom 21-29. Naftaši nisu uspjeli da naprave podvig i zaustave očigledno šampionski pohod Kruševljana ka Superici. Mladi i poletni tim trenera Vladimira Kovačevića i pored poraza nagovestio je bolje dane za zrenjaninski rukomet, a neka nova i talentovana deca ponovo igraju u bivšem vice šampionu Evrope i dvostrukom prvaku ondašnje države. Sam početak meča bio je nervozan. Oba tima su napravila mnogo tehničkih grešaka, a gosti su svaki nepromišljeni potez ili loš pas iskoristili da preko Županjca i Jovanovića iz kontre ugroze gol naftaša. Prvo osetnije vodstvo napredak ima u 17. minutu kada je rezultat glasio 10-6 za gostujući tim, a u 21. minutu već je bilo 13-6 za ekipu iz grada pod Bagdalom. Nastavak je u jednom trenutku doneo i najveću prednost gostiju koja je iznosila u 37. minutu 21-11, a onda je počeo da se budi proleter. Na golu se razbranio iskusni Koljević koji je dao vetar u leđa proleterovim bebama, a golovima Kneževića i braće Dimitrić crveno-beli su stigli do priključka i stopili prednost gostujućeg tima i primakli se na 19-23. Kako to već biva, bilo je to kratkog daha, pa su stvari postavljene na svoje mesto u posljednjih 10 minuta meča. Lider na tabeli nije želeo nikakvo iznenađenje u Madisonu. Pojačali su odbranu Kruševljani, pogađali preko iskusnog kapitena Ćirkovića i došli ponovo do krucijalnih 27-20 u 55. minutu i rutinski došli do pobede koja je na kraju iznosila 29-21. Napredak je zasluženo pobedio, ja im na tome čestitam. Svakako rezultat od 8 ili 9 razlike, mislim da nije realno stanje, ali u svakom slučaju zaslužena pobeda, ja im čestitam na tome. Mi smo dali sve od sebe, borili smo se, nadam se da možemo još bolje, ali tako je bilo za ovu prvu, nadam se da će biti sljedeći mnogo bolje. Ovo je novi proleter, sve naši klinci mladi, treba ih podržati. Jeste, naravno, to su sve naša deca, treba im pružiti podršku u nekom narednom periodu, oni će biti okosnica i nosioci, nadam se, Super ligi ove ekipe. U gostujućem timu golman Arsić imao je 6 odbrana i 1 odbranjeni sedmerac. Ćirković i Mirković postigli su po 4 gola, Jovanović 5, a Županjac je bio strelac 7 pogodaka. Pa ja mislim da je pravi pokazatelj prvo poluvreme gde smo mi napravili to osetniju prednost, nekih 90 golova prednosti. U drugom poluvremenu moji igrači su verovatno malo iskrhani putom, pošto je stvarno ova mećava i sneg, verovatno su i umorni, međutim neozbiljnost u nekim fazama me malo iritirala, međutim ok, ja sam srećan za osvojena 2 boda, Zrenjaninu želim sve najlepše u sljedećim utakmicama i nadam se da će nam pomoći i nekom od konkurenata otkinuti bodove. Najmanje što očekujem to je u Zrenjaninu, a možda i na strani. Ovo je mlada ekipa, talentovana, verovatno je rad pred njima, tako da očekujem da će to biti jedan jako kvalitetan sastav u narednom periodu. U domaćem timu golman Koljević imao je 12 uspešnih intervencija, a Gaćinović 2. Slobodan Dimitrić je postigao 3 gola, Knežević 5, Trninić, Đurišić i Cvekić po 2 gola. Nikolić je postigao 3 gola, a Stanko Dimitrić 4. Sigurno sam da ovaj rezultat na semaforu nije realno stanje i pokazatelj onoga što smo trebali da vidimo na terenu. Neki tvoj komentar? Pa upravo tako, gostima čestitam na zasluženoj pobedi, oni su ipak prvoplasirana ekipa u ovoj ligi, ali drugo poluvreme je nešto pokazalo ono što smo mi spremali ovih nedelja za baš ovu utakmicu, neka borbenost, agresivnost. Doduše prvo poluvreme je tako kako prošlo i ono je odredilo pobednika, jako stegnuto, uplašeno smo igrali bez neke volje i žara, malo smo precenili protivnika, pocenili naše mogućnosti i krajnji ishod je taj kakav jeste. Šta možemo očekivati, ponovo smo domaćini sledeće subote? Ja mislim mnogo bolje, ipak ovo prvo kolo završilo se neslavno za nas, ali momci su videli da mogu da se nose i sa ovakvom ekipom. Ako ponovimo prvih 17 minuta drugog poluvremena od samog početka, mislim da bi trebali da uknjižimo prve bodove. Inače, ekipa jeste mlada, ali ovo je njima jedna velika šansa da se dokažu, pokažu, imaju ovu sezonu pred sobom. Drago mi je da je publika došla u malo većem broju i mislim da će oni svojim zalaganjem i borbenosti toj publici naterati u stvari naše navijače da dođu još u većem broju da ih bodre. Za proleter su dosuđena 3 sedmerca, od kojih je samo 1 pretvoren u pogodak. A na drugoj strani od 4 dosuđena sedmerca, Kruševljani su u gol pretvorili 3.
Proletar imao 10, a ekipa Napretka 16 minuta isključenja.